Miroslav Najdanovski ima iza sebe jednu napornu godinu. Nastupila je na svojoj trećoj olimpijadi, a zapažene rezultate ostvarila je na Evropskom prvenstvu u Francuskoj, kao i u velikim bazenima u Mađarskoj. Nisam bila najbolje spremna za olimpijske igre iz prostog razloga, jer desilo se to dve nedelje da sam saznala pred olimpijadu da u stvari idem. Potom sam napravila to malo veću pauzu, mislim da sam onako zaslužila, s obzirom da od 2004. godine nisam imala kvalitetnu pauzu i poželjela sam da se malo oledim od plivanja, da bih, kad bi se vratila nazad, da bi to sve bilo onako kako treba i sa željom da se vratim. Potom, eto, odlučila sam da idem na Evropsko prvenstvo u malim bazenima, gde sam ušla u finale. Malo je falilo, da kažem, za neki malo veći uspeh, s obzirom da ja plivam 50, da je svaka stotinka u pitanju. Za 100 metara nisam bila najbolje spremna, kažem opet posledice, da kažem, nerada i odmora. Potom sam otišla na svetsko prvenstvo gde sam bila dosta onako zadovoljna, s obzirom da kažem, nisam mogla nešto pretarno da očekujemo do ove sezone zimske, jer nisam se spremala i bila sam dosta rasterećena i možda je u stvari došao i taj uspeh tako, dosta nerasterećeno. Tako da sam ja, evo, još par dana do kraja godine, ja sam poprilično zadovoljna 2012. godine. U sledećoj 2013. godini Miroslava ima nameru da odbrani mediteransko zlato, a napornu godinu završit će takođe plivanjem, ali ne takmičarskim. Pa ja ću dočekati u veoma toplim krajevima, ja putujem za Dubaj, gde ću proslaviti sa nekim prijateljima, malo koji vezano za plivanje jesu. Tako da ću tamo provesti jedno određen period, bar malo dok bude ovde ova hladnoća i ovo sve to na koje baš nisam navikla, ali sigurno sam se tamo biti mnogo lepo.